Ćao. Prvo moram da vas zamolim, mi kažete šta mislite o ovoj pozadini koja se sada dešava. Moja drugarica Sanja je bila dovoljno fair da mi kaže da misli da mi pozadina nije dobra. Tako da sam ja pokušala nešto da uradim, da više ne vidite samo zavesu, nego da vidite i još neki deo stana. Nažalost, nemam mogućnost da premestim ovaj svoj ćošak negde drugde, tako da to nam je što nam je, ali mi recite da li vam se više dopada ovako s ovom malo čistijom pozadinom i sa cvećem iza mene. E sad, početak meseca, kao i već cijela dva meseca, dakle tradicionalno, za sobom vuče i novitete iz prethodnog meseca. Na vašu sreću, ja sam vam već pričala i pisala o nekim stvarima, inače bi ovaj video trajao 45 minuta, bio bi serijal. Tako da ću ja proizvode o kojima smo već pričali samo onako na brzinu proći i ostavit ću vam dole linkove ka tim proizvodima. Ajmo ovako, sajam Skin You In, znate da je prošlog meseca bio sajam kozmetike i ja sam tamo kupila ovih pet senki Martinović. I dalje stojim pri tome da su ove senke fantastične, jedino me strašno nerviraju ove ambalaže, ne znam uopšte kako da ih držim, tako da ako je iko uspeo da depotuje ove senke, da ih ne polomi, molim da mi javi jer se ja bojim da to ne uradim. Hoću da uzmem zipaletu pa da ih složim unutra i njih i još neke koje mi tako trčkaju pojedinačno, jer kad mi stoje tako same ih uopšte ne koristim jer nemam živaca da pretresam po njima. Dakle, to je prvi deo mog sajamskog New In-a. Onda su bila ova dva laka iz Alexander Cosmetics, odnosno China Glaze. Ovaj pravi se zove All Wrapped Up, njega ste već vidjeli u favoritima oktobra. I drugi je Tip Your Hat, crveni onaj pravi, božićni novogodišnji. Onda imamo Carmine Nixov iz Macaron kolekcije, ljubičasti. Njega sam i nosila u tom videu, tako da također možete da ga vidite. Jako je lepa boja, nije uopšte onako vrišteće, nešto napadno ljubičasto. Možete slobodno svaki dan da izlazite s njim na ulicu, neće vas gledati baš kao da ste skroz poludeli. I uzela sam ovaj soft matte Carmine u boji prag. Također ću vam linkovati video u kom ga imam na usnama. Pre toga, kada sam dobila pozivnicu za sajam, u paketiću je između ostalog bilo i ovo rumenilo, samo da mu nađem. Mnogo slatko ima ovu mašnicu na otvaraču, ovo su njihova baked, kako to da bi, pečena rumenila. Za mene je ovo dosta svetla boja, tako da ga češće koristim kao senku ili kao highlight, ali jako je onako tvrdi i nisam sigurna ću ikad da ga potrošim, tako da vrlo lepo. I sjećate se možda da sam se početkom meseca ofarbala u roze, to je bila ova farba. Directions je ime firme, Carnation je boja i ona je bila, evo kao što vidite, ovako roze. Sačuvala sam vam kuticu da vam pokažem, pa može da ide u đubre, da se pozdravimo. Sljedeća stvar o kojoj sam vam također pričala, odlično, fali mi, nema veze, linkovat ću vam dole. U pitanju su dva Too Faced proizvoda. Onaj divni karmin koji mi je non stop u torbi, što je za mene stvarno retka pojava, retko kad držim karmin u torbi. I ova Too Faced vodootporna olovka za oči. I u tom tekstu sam vam pomenula da sam i jadno unakazila, pošto sam krenula da stavim poklopac i nabola sam jako i odvalila ceo vrh. Ali stvarno je jako lepa, jako kremasta. Može se koristiti bukvalno kao senka i kao eyeliner i možete i ovako direktno da nanosite, možete i četkicom, sa druge strane ima onaj smudger, ne znam stvarno kako se to zove, ovaj kao silikon za razmazivanje. I drugi deo iz Sephore je Make Up For Ever, znate za artist senke, sigurna sam, stvarno su fenomenalne. Uopšte se ne, kako se to kaže, ne rasipaju se okolo, a stvarno imaju jako lepu i jako boju. Jako lepo su pigmentisane. I o ovom proizvodu sam vam pisala, tako da ćemo to linkovati, kao i o eyelineru koji se zove Graphic Liner i izgleda ovako. Kao flomaster, jako je jednostavan za upotrebu. Sljedeće stvarčice o kojima sam vam već pričala jesu one koje sam poručila preko sajta Makeup Plaza. Opet mi fali jedan deo, evo ga, shvatila sam šta mi fali. Malo sam preterala ovog meseca i stvarno ovdje ispred mene je potpuni haos, zato izvinite što mi tako zafali neke stvari. Prva stvar je ova
Pa eze, baze za masnu kožu. Moram vam reći da mi je pumpica proradila umeđu vremenu. Ako ste gledali kad sam otvarala paket, nisam mogla da pritisnem, odnosno pritiskali smo i Laki i ja cijelo večer, dok u jednom momentu nije krenula da izlazi. I taman ta jedna pumpica je dovoljna za cijelo lice. Apsolutno fenomenalna baza. Zaista mi pomaže da se manje mastim, nisam primetila da mi sad nešto pomaže što se tiče pora i slično, ali meni zaista najveći problem jeste bilo mašćenje. Tako da, Paeze, baza za matiranje lica, apsolutno svaka preporuka, sajt makeupplaza.rs. I, ovo je se malo jadan uprljao, njihov puder od bambusa, također za masnu kožu, koji izgleda ovako i u njemu sam pravila recenziju, tako da ćete to moći da pogledate ako vas zanima. Prelepo miriše, ako je miris nešto što vas privlači kod proizvoda, onda će vam se ovo sigurno dopasti. Zatim su tu tri Sigma četkice. Ja se izvinjam, bila sam pametna pa sam ih oprala neposredno pre snimanja, onda sam shvatila da će mi ipak trebati, ali nema veze, sintetičke su mahom, tako da su se neke već usušile. Prva četkica je E25, izgleda ovako, zovu je često kopijom Mekove 217, što ja mislim da apsolutno nije, da podsjeća oblikom i bojom i to je sve. Četkica za blendanje, ukoliko inače imate 217, ovo vam apsolutno ne treba, ukoliko sebi ne možete da priuštite 217, onda pogledajte ovu četkicu, radi sličan posao, ali ja i dalje smatram da je 217 bolja, najbolja četka za blendanje na tržištu. E, onda stvar koju ste također vidjeli u favoritima oktobra, Sigmina četka F80, apsolutno savršenstvo za nanošenje pudera, od kada je imam, nijednu drugu ne koristim. I četka koja vam apsolutno nije neophodna, ali ukoliko već imate dosta četkice i želite da eto, povećate svoju kolekciju, ovo je F35, tapered brush, izvinjam se, mokra pa malo sva kriva, ali je prelepa, preprijatna, onako ja sam sva važna kad si s njom, kao tracka mi je koristim za setovanje ispod očiju, korektora ili pudera. E, onda imamo Face Form, o njemu sam već snimala video recenziju, apsolutno savršena stvar, i Arabian Nights paletu. Molim vas da mi kažete da li je vama malo dosadno ovo kad ja pet puta pominjem istu stvar. Meni je prosto glupo da neku stvar ne pomenem ceo mesec zato što čekam new in proizvod da bih vam pokazala, a sa druge strane vas možda gnjavim kad vam pet puta pričam o istom proizvodu, tako da recite mi šta o tome mislite pa da vidim šta mogu da uradim. Sada smo mahom završili o proizvodima o kojima smo pričali, ima još mislim dva komada, ali preživjet ćete ako gledate i dalje, izdržat ćete. Znate da se nedavno otvorio L'Occitane kod nas u Ušću, nemam puno iskustva sa njihovim proizvodima, prosto nisam imala puno prilike da probam i otišla sam tamo sa Lakije, malo smo obišli da vidimo kako to, u stvari možda ja nisam ni bila sa Lakije, ubiće me, ja stvarno ne sjećam, sa nekim sam bila i malo smo tako gledali, njuškali i ja sam potpuno odlepila na kremu za ruke sa mirisom ruže, nije, sigurno nije Lakije bio sa mnom, znao bi da je bio sa mnom. I ja sam onda došla kući i kukala se, jedno tri dana sam pričala jao koliko je to lepa krema, ali me duša bolala da dam 900 dinara za kremu za ruke, koja je pritom onako mala, 30 ml ima. I onda je Laki jedan dan rekao da je našao neku divnu košulju, mi smo seli u kafić i mi daje košulju koja evo ti da vidiš. A u stvari lažno, je kupio košulju, ispostavila se moja velika i zamenio je za manju. I sad daje mi svoju kesu koja evo ti da pogledaš šta sam ja, šta da gledam, ista košulja, samo manja. I ja kažem, nema potrebe. Dobro, onda nemoj da gledaš. Ja rekao, dobro. I onda sam uzela kesu, on je mukao onako meni kupio kremu i stavio u svoju košulju. I tu je bila Cherry Blossom krema za ruke. Omanuo je mukao miris zato što on nije shvatio da njih ima toliko puno. Nego je samo zapamtio da je krema za ruke ono što se meni sviđa i tamo je birao sa onom prodavačicom, na kraju je izabrao ovu. Stvarno je lepa, ali je apsolutno i dalje patim za onom sa ružom, tako da će ona biti sljedeća koju ću kupiti. E, onda dobila sam na poklon ovaj Barberi Neseser. Svi znate da je sada aktuelan My Barberi parfem, pa između ostalog u toj priči kod mene dospeo i ovaj Neseser. Super je što je crn, mogu da ga nosim na posao. Ima ove rajfišlice koje idu skroz do ćoškova. Anegdota iz ovog Nesesera, ja sam htjela da ga slikam za Instagram, možda ste i vidjeli tu fotografiju. Ja sam onako neke proizvode Mekove koje sam našla pri ruci potrpala lepo unutra i kao da slikam, ja sam slikala i sam uredno to lepo stavila u svoju torbu.
I onda sam posle par sekundi shvatila sam ja ukrala jednu 6 pudera recimo i ne znam šta, tako da vratila sam sve u redu. E, kad smo kod Meka, prelazimo na Mekove proizvode ovog meseca. Za promenu se malo ruka otela kontroli. I ovo su proizvodi koje sam rekla da ste već vidjeli. U pitanju je Halfred olovka za usne. O njoj sam vam pričala o favoritima oktobra i Captive Carmin. Savršena kombinacija, kažem, linkovaću da možete vidjeti kako izgleda na usnama. Senka u kojoj sam zaljubljena u posljednje vrijeme je konačno kod mene. Ona izgleda ovako. Njeno ime mi čitamo uporno kao Hauks, iako verovatno se ne čita tako, ali mi je znamo tako. Mat je, ima neka boja između, je super, sad mi se sve pomešao, ali evo u ovom gornjem dijelu ćete vidjeti, kao neka tamno ljub, u stvari zagasito, ljubičasto, smeđe, prelepa je boja za blendanje čega god, pogotovo ove sezone kada su umodite neke boje između, da nisu čiste, nego da su potpuno pomešane. E, onda imam Paint Pot, Constructivist. Za ovaj Paint Pot vas možda i varam. Meni se čini da sam njega kupila u septembru, ali nisam, svakako, za mene je nov. Izgleda ovako, a boja je potpuno blesava. Ako vam treba neka smeđa boja za blendanje, ovo je sad što je ispalo kao linija, nije do nje, nego je do moje vene koja iskače ispod žile. Zaista intenzivna smeđa boja, da ja očistim ruku. Odlično, kažem, za smoky eyes, kad vam treba zaista onako brzo intenzivna smeđa boja, Constructivist je odličan izbor. I neskidiva je, kao što vidite. Kao i Hauks, ne mrdaju. Sljedeća stvar je Mekova paleta korektora. Čekajte da je otvorim da vas ne maltretiram sa virkanjem. Ovo je ona light varijanta, ona u sebi sadrži 4 korektora, od čega su 2 NC, znači sa onim žućim podtonom, 2 su NV, odnosno sa tim toplim podtonom, i dole je svetlo žuta i svetlo roze za ispravljanje grešaka. Super paleta ako volite da se igrate prosto sa prepravkama raznoraznim. Nije najpogodnija za podočnjake, ako hoćete koristite, pomešajte sa kremom za lice ili sa nekim blažim puderom, jer hoće onako da se uvuče, prosto nije namenjena tome, pre svega fleke, pigmentacije i slični problemi na koži. Tu je i moj novi lingering, olovka za obrve od koje se ne odvajam, već sam se žalila da mi je nestala baš kad mi je bila neophodna, to je jedina stvar koju kod ove olovke ne volim, što nemate pojma koliko imate. Zato što ako je odvrnete, ne možete više da vratite nazad. I onda odvrćete sve malo po malo, dok jedno više neće da se odvrne. I moje dve nove četkice, znate da sam ja psihopata za sve što je limited edition, i ova se kupala, pa onda se malo raskupusala. U pitanju je kolekcija iz ograničene serije Sharon Osbourne. Od prirodne dlake, odlična za puder, čak može i za neko rumenilo, korektor, highlight, šta god, može lepo, dugačke su dovoljno dlake da može da se prilagodi. Kažem, mokra je pa je raskupusana, inače je stvarno jako, jako lepo i prijatna. I druga, također iz iste kolekcije, odnosno Ćerkina, broj 219, takozvana pencil brush, opet, morala je da padne zato što je ograničena serija. I prelazimo na ono malo nege kože što je novo kod mene prethodnog meseca. Tu je nova Bioderma koju sam dobila na konsultacijama o kojima sam vam pričala. Ni onu prethodnu još nisam potrošila, ali se radujem što sam dobila još jednu jer stvarno mislim da je odlična stvar. Mislim da trenutno na tržištu u opusu micelarnih voda ne postoji ništa bolje, ili barem ja nisam probala ništa bolje. Juče, prekjuče sam vidjela u Liliju da su ove male na 50% popusta 400 dinara koštaju, dok su one dve veće, mislim, na po 20%. Tako da je osetna razlika, isto je i za ove roze i za zelene. E, onda sam bila na promociji nove Vichyjeve kreme, Lift Active Supreme. I u njoj sam već pisala, poenta ove kreme jeste da je, jako je dobra priča. One su prosto istraživanjem, odnosno zdravom logikom, negde se dođe do istog zaključka, da naša koža ne stari na 5 godina, na 10 godina, nego ona stari iz dana u dan, pomalo.
I sad vi ujutru izgledate divno, naspavano, mislim ako ste se naspavali, vaša koža izgleda super. Uveče kada dođete kući, ona je malo umornija, malo sivlja, malo suvlja, malo masnija, već kakav tip kože imate. Međutim, do sutradan ujutru, ok, ona se regeneriše, ali se ne regeneriše do istog nivoa kakva je bila juče ujutru, nego je ipak za nijansu starija. Prosto nešto joj se desilo u toku tog dana. Iz te filozofije je proistekla Lift Active Supreme krema. Ono što je meni kao krajnjem korisniku veoma važno je što se neko dosetio da napravi kremu koja je za nas sa masnim tipovima kože, mešovitom ili masnom, a da je ipak anti-age. Pardon, što je vrlo, vrlo retka pojava. Uglavnom su anti-age kreme jako masne. Sećate se onoj čuvenoj mojoj L'Oreal što sam kupila na mađarskom i nemačkom pa sam omanula jer sam videla samo da je 35+. E, ona je bila to kao anti-age, ali toliko masna da nije bilo šanse da ja koristim. I ovo je, moram vam reći, prva krema koja je mene naterala da mažem kremu ujutru. Ja sam se već hvalila tom svojom divnom navikom da ne mažem kreme ujutru, ali evo kako ona izgleda. Ona je toliko lagana i lepa, bukvalno vam ostavlja neki osjećaj primera. Tako da stvarno vrlo aktivno se ja bavim pražnjenjem ove bočice. Super je krema. I još jedna stvar, La Roche termalna voda. Nju sam dobila od drugarice na poklon. Ne mogu da se setim kako smo došli. Verovatno zbog ovih mojih, kao što vidite, situacija sa licem, da smo nekako stigli na temu nje. I onda mi ona posle nekoliko dana poklonila ovu termalnu vodu i obožavam je. Ja nanosim, kad očistim lice, naprskam onako sa njom i ostavim da se ona upije i onda stavljam dalje šta ide kao večernja nega. Mnogo je slatko, mislim slatko, vrlo je slatko, kad se naprskate, onako vam se uhvati na sve dlačice, onda vidimo ako pobradim brikove, sve mi onako, kao da orosi, mnogo je simpatično. Dakle, naprskam nju, pustim minut, dva da se ona upije i onda nanosim serum, kremu, šta već imam kao redosled i super, baš mi se dopada, nemam nikakva iskustva sa termalnim vodama od ranije, pravo da vam kažem nisam znala svrhu termalne vode, osim da je to tako kao ja se sad osvežim, ali mi zaista, zaista prija licu. Eto, nadam se da ste preživali moj oktobarski new in. Većinu ovih stvari sam kupila početkom meseca, baš sam se onako opustila, sam rekla ne, sad ćeš izdržati, nećeš kupovati ništa. E onda negde oko 25. je već počelo kad će prvi, jer to je ovaj sledeći mesec, to više nije to. Tako da prvi smo dočekali, bila sam na promociji u Sephora, možda ste to već videli na Instagramu ili na Facebooku. Sephora je promovisala svoju novogodišnju kolekciju koja je fantastična, tako da vam za sutra spremam izveštaj sa te promocije i snimam svoj paketić. Vidimo se, ćao!